Verujem da si jako srećna. Jesam i srećna, i iznenađena i uzbuđena, baš nisam očekivala ovo. Kako se, šta za tebe to zapravo znači sada, ili imaš neki poseban osjećaj? Pa Boga mi jeste, nadam se da će cijele ove godine sreće da mi prati. Jesi nešto posebno poželjela? Jesam. To neka bude tajna. Da, nadam se da će ispuni, da će da se ispuni. A da li ti se ova sreća osmehuje kod kuće, kada u roditeljskom krugu lomite česticu? Pa, Boga mi da. Koliko vas je u porodici? Četvoro. Tata, mama, ti? Sestra i ja.